ljudi, dobrodošli u moju prvu epizodu Minecrafta preživljavanja. I evo nas ljudi, nakon dugo godina, mjeseci, doba, evo ga, igramo Minecraft preživljavanje opet. I ljudi, zašto ja nisam snimao staro? Znači, kad sam ja ušao u Minecraft, u onaj svijet svoj, ja tam ušao, meni stvari nestale. Znači, i kuća je tu bila, štala, sve, ali mačeva, znate, zlata, dijamanata, sve to nestalo. I onda sam ja mislio šta bi radio da opet snimam. Evo vidite, počeskonju moje, ljubim te u oko. Sada ćemo u ovome Minecraftu, kako bi rekao, igrat ćemo mnogo stvari, graditi puno i tako ti stvari, ali hajmo sad da mi počnemo. Evo vidite, tu imamo konja, imamo krava, ali tamo me se čini nešto. Sad ću da vam pokažem s ove strane. Sad ja nisam siguran. Čekaj, son. Nije ovamo. Ne se čini da je ovamo. Ha, jesi tu? Gdje nesi tu? Znači tu je magarac bio. Eno ga, vidite ljudi. Gdje si meni, joj? Bješ tam. Uguši se. Bješ tam. Vidite me ćemo kući. I ja bi ljudi u ovome Minecraftu sada u prvoj epizodi bi kao počeo kuću, tako nešto, ali nam sada treba prvo malo drveta, zato znate već, za stikova treba, za ti stvari dosta. Ali hajmo sad da ovo sušimo, znači uzet ćemo ovo jedno. Hajde. Kad ćeš? Evo još ovo sami, to je to, da. Hajmo mi da se vrati. Ja gladan sam. Moj brate, kako sam mogao biti gladan odmah? Kamo će se davi? Han, stiže pomoć. Guraj, ajde, ma ne tamo. Izlaz, to, stan tu. Čekaj, pejsi gore. Nemoj uvod, gore. Pa ko ti šiša. Znači, i tu sam mislio kuću kao da pravim, evo ovako od sve ovo. Skrčim sve ove rupe, krpim i tako te stvari, ajmo ovako. Ostaćemo 2, znači 20, idemo jedan crafting table, idemo nekoliko stikova će nam trebati, eto ga. Crafting table, čekaj, evo ovako ovdje, znači treba nam jedan krampić, pickaxe, kako već vi hoćete. Sad gdje bi ja pravio rudnik, je li bilo ovdje kao krenuo čekaj, sad ću ja vidjeti. Treba nam malo kamenja za mač i te stvari, tako. Sad hajde. Evo ga, znači tu je sprva odmah, znači koliko nam treba. Treba nam dosta ljudi. Znači ovako. Evo tamo možemo tu živjeti za ovu noć. Prvu, sad ćemo mi to odmah, znate, ne morate vi odmah kuću sreti i te stvari. Ajmo mi sebi ovako neku malu kućicu kao ovako početi. Znači tu će doći vrata jedna. Krevet ljudi trebamo prvo, ali ne znam. Čekaj, bjetite, tako se igra. Nemojte da ja
Pa normalno igram, umri onda. Ove gice, šta već trebam to klati. Da ljudi klati, gladan sam ja. Ajmo da vas odmah riješim, a ne ovako. Evo, mačić imamo. I stavimo prvo ovako sve ove alate. Znači, što nam treba, sikirče, ajmo. Ovako i jedna pečnica. Tako. Tu ćemo nju staviti. Odite vam, gicare moje. Joj, dođi vamo. Stani. Gdje si krenula? Stani. Stani. Ko? Zečevi. Neka stu. Dođi. Dođi. 8 komada. Imamo ovdje svačega zečeva i oti životinja. Ajmo ovako. Evo ga. To je to. I vidite konja. Ali ja baš ne bi baš to pravio kuću, nego bi išao tamo ili bi nano brdo ili... A ne bi baš tu gdje su konji ovi. Ne, nekako ljudi glupo. Čekaj, je se ispeklo išta jest. Ajmo, jed. Još pojeli se jest. Možemo još ovaj pojest. Sad, idemo sada stvari za ovu kuću, znate, kao... zato bi uzeo ovo bijelo, znači, od toga ćemo stubove, znate, sviđa mi se to. Ajmo sad čekaj, jel imali malo uglja? Malo uglja za onu koju baklicu ili tako nešto. Hajde. Molim te. Ugalj. Čekaj, ne, već je mračno, ja ne vidim ništa. Nemoj me zajebavati. Ja ljudi stvarno ne vidim ništa. Kad me mora ovako zajebavati, čekaj, kako sad ono ide. Moram i stikova staviti, da ono, znate, ugalj pravite. Sad, kako ono, ček. Ovo treba ovako. Jest. Znadem ljudi, ja to. Ček, ima mesa, znači. Idemo sad da malo ovoga drveta. Ići ćemo kuću 10 puta 10. Ili ćemo 12 puta 12. Tako ćemo nešto vidjeti. Ajmo sad. Znači drveta će nam trebati dosta. Ali pa sada mi to idemo brzo skupiti. Ja nas ljudi, mi smo skupili 30 komada, ali ljudi, pada mi noć. Znači, trebamo od ovoga baklji se... Čekaj, ovako ćemo. Znači, 4 baklje. Čekaj, ovo kupi, konjimo šta? Čekaj, šta mi treba? Vrata. Ajmo ovako. Evo ovako. Ova mi se vrata sviđa i bijela, ova... Čekaj. Ne vidim ništa, treba biti ovdje, tako. Ajmo. Ovako. To. Čekaj, ovako i ovdje dolazim. Evo ga. Znači, evo taman i možemo kopati dok nam noć prođe. Što će i toliko ovdje? Možemo ovu pečnicu ovdje i ovaj crafting table i trebalo šta, ne treba ništa. Hajde, kad će noć, mene kad će dan ljudi. Ajmo mi ovako malo kopati, vidjeti imali uglja išta ili željeza.
čekaj. Ajde. Išta. Vidi. Baš ništa ljudi, ne ja. Evo snimamo već 10 minuta, ali ne ja uglja ljudi. Čekaj. Jel ovo mene Minecraft zajebava ili šta već? Ček. Na kojem sam ja level? Gdje to piše? Čekajte. Čekaj. Aha, znači, trebamo ići još, ali ja neću dole, nego idem sad ovako ravno tučem. Znači, da Bog da našao koji ugalj. Ma neću pjesak. Nego mi već treba ugalj. Uglja mi treba. Ne, ja ovdje pjesak samo. Znači, ajmo ovako vidjeti mamo. Da tu nema šta. Ljudi. Još. Ček. Sada se ja slikati trebam savim. Na. Ček. Baklu. Mogu li ovu? Ček. Sad ću se ja slikat savim. Da ovako. Okruž ovako. Ne tu. Ovako. Mić sve ovo. Mić. Idemo se slikat. Evo ga. Nije na me. Ovako, ček. Ovako. Cheese. Ček. Cheese. Evo ga. Znači, slika je tu. I bačena. Ček, ovako. Znači, slika je tu. Imamo Iron, kako se već zove machine, tako, koliko ima? 5. 6. Čekajte malo. Evo ovako. Ima 6 komada, znači to je to ljudi. Evo snimamo 12 minuta, znači kuću možemo šta nećemo stići. Ali nema to veze, neka sam ja našao željezo. Ček, treba nam jedan, kako se zove, 10 komada će biti dosta. Jedan chest, znači ljudi. Ovdje trpamo, ajmo, ovo, kamenje, nećemo, neka je tu, sad, da mi je malo izaći on da se tući s nekim, ali nisam siguran, ja se vraćam ovdje, ali neću, idem ja, idem, to izlazi. Da mi sad nekoga naći. Da se lemamo ovdje. Okolo išta. Čekaj, išta. Ne ja tamo. Ne ja ništa. Prepadem. Konju jedan, preposi me. Zar nijedan zombi nema? Pa lagano je. Čekajte. Ne ja. Znači idem ja kući da vamo sebi još ondi baklji stavim. Znači treba lod jest. I pickaxe. Mene stick. Čuj mene pickaxe. Sad. Ajmo. Još vam da vidimo je li ima šta. Ovdje. Čekaj, ima tam šta nema. Ovdje. Nema.
Znači, ljudi, nema ništa ovdje. Creeper, dođi vam. Ali tu su i skeletoni, tako da nisam siguran. To, umro si. Čekaj. Mrš, ne. Jebote, nemoj, umri. To. Ili imaš ovo nija. Ubili smo nekoliko ovih zombičaka. Joj, što nija još i... Šta ovo? A mi je mjesec ovo. Čekaj, ima li još šta ora koji zombički? Zombi... Eno ga! Stani! To, majstore, tako se to radi, ljudi. Ubijate i to je to. Jel ima li još koji neja? Znači, idemo još sam malo runik dole. Vidite, jel ima šta još? Ajmo sad ovako gore. Da vidimo, ima ovako. Ovdje ima... Čekaj, jel ima... Nema ništa. I puko mi pikek, znači što to znači, eto. Hajde, ko će... Evo ga, dan! Uiii, stiže dan! Jel ovo zombi? Jesi ti zombi? Nije. Znači, dan je tu, ljudi. Evo ga, svanuje. Šta je ovo? Šta si ti? Nije to ništa, ljudi. Sad, ja bi makar stavio one stubove, ali čekaj, sad ću vidjeti jel mogu gdje ima i zombija, eno ga tamo, vidio sam te. Znači, ne mreš, i creeper, jo, čekaj, ne mrete svi, ne, oj, mrš, ne, bjež, nećemo graditi ništa, ljudi, idemo u kuću, za malo umro, ljudi, oj, vuce, nemoj jed, tu, ajmo mi u kuću vamo, znači sljedeći put gradimo ovu kuću i ljudi, ako vam se svidi klip, bacite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.